je bila bučnija nego ikada. E, a Enis je konstatirao da je pod hitno treba menadžer, zato, draga publiko, pripremite vizitke. Ja to stvarno nisam nikad vidio. Ti si rođena za bin. I mene se stavilo bez teksta. Taka ti čast. Antonija, ti ideš dalje. Od kad sam mala gledam ono na internetu britansko talent, amerikansko talent, ja kažem, ajme mama da barem to dođe u Hrvatsku. I ono došlo i došla je prilika. Ovo je jedan način da ostvari svoje djetinje snove, tako da se radujemo svi skupa tome finalu. Očekujem da će u finalu pokazati još više i onaj dalje ostaje moj favorit. Za finale spremam jedno lijepo iznenađenje. Najviše ću se potruditi što mogu. Vidimo se u finalu. Dame i gospodo, Antonija Dora Pleško. Ti najavljaš. Kak ja uvijek izgubim? Dame i gospodo, Antonija Dora Pleško. Vagabond shoes.